Dobrodošli u emisiju Otvoreno o svemu Ozon Presa. Vaš današnji gost je gospodin Miodrag Tutunović, grafički dizajner, preduzetnik, profesor na Visokoj školi tehničkih strukovnih studija u Čačku, odnosno sada Fakultetu tehničkih nauka. Dobrodošli. Dobro večer, dobro. Jesam li sve dobro rekao? Pa evo, sve je tačno onako kako je. Samo jedna ispravka, nisam profesor, ja sam stručni saradnik na Visokoj školi. Da, dobro. Ove godine obeležavamo 50 godina od pojave interneta. Da li ste vi očekivali da će internet doneti ono što imamo danas, dakle, enormnu količinu znanja u svakom kutku planete, instant komunikaciju, kreiranje potpuno novih načina poslovanja, ali i načina života? Pa da, u ono vreme kada sam ja počeo da se bavim poslom, to je bilo nekih 90. godina, kada nije ni postojao internet, nismo mogli da stvorimo u stvari sliku ni predstavu da imamo o tome da će tako nešto danas i da se dešava. Snalazili smo se i za literaturu, i za ponudu, i za potražnju u poslu na tradicionalne, konvencionalne načine. Nije moglo da se očekuje da će ovako nešto da se desi. Jer ovaj progres kakav je, ovo sve što se desilo i što je zaista pozitivno u pravom smislu, je dobro. Internet je doneo, kao što ste rekli, dosta pozitivnih stvari, ali i negativnih. Šta biste vi stavili na tu stranu negativnih ili mračnih strana? Pa negativna strana interneta, odnosno uopšte komunikacija, veza ljudi na internetu, što je pogubno za prvenstveno za mlade ljude, jeste što ne postoji neki definisan filter koji može da odredi šta će biti, odnosno na koji način će biti plasirano. Tako da mi danas na internetu kada tražimo neku informaciju do koje želimo da dođemo, da pokupimo neki pravi odgovor, jednostavno dođemo do obilja tih nekih oprečnih mišljenja, oprečnih informacija, neki koje su dobre, neki koje su loše. I na kraju, ako postoji neko saznanje, recimo da je to, da smo pripremljeni, znamo šta očekujemo, mi možemo da isfiltriramo sami, ali mladi ljudi koji su sada u situaciji da dobijaju te informacije tako kako ih dobijaju, onda je ta stvar veoma loša i jednostavno loše utiče uopšte na kreiranje modela dobrog čoveka, na vaspitanje, obrazovanje i tako dalje. Da, to je ono što se nameće kao tema, ta digitalna pismenost, dakle, proceniti šta je tačna informacija. Da. Upravo. Radite sa studentima, ono što vidim i čujem često od profesora danas jeste da mlade je teško danas zainteresovati za bilo šta, sve im je nekako postalo dostupno. Kako vi animirate mlade i je li zaista teško danas animirati mlade? Pa na neki način i jeste teško. Mislim, dati nekome, apropo ovoga što smo upravo rekli, znači obilja informacija koje oni mogu da pokupe na internetu, da dođu do onoga što je njima interesantno i sada, pored svega toga što oni već imaju natuknutim da nešto što će im biti i obaveza, jednostavno treba da konzumiraju, možda i postoji način da se to napravi, neki od nas to već i rade, jednostavno da ih ubacimo upravo u tu sferu koja je njima poznata, u kojoj se osjećaju udobno, a to je svet internet komunikacija, gde ćemo plasiranjem onoga što je i u nastavi, a i naravno i u životu, nešto što njima treba da bude kao vodilja, jednostavno postaviti upravo na to mesto, mesto velikog tog internet sveta gde oni mogu da dođu do toga. Usmerimo ih na pravi način, oni jednostavno imaju mesto gde će da se informišu, odnosno da uče. Vaš dizajn studio Trigon Design postoji više od 24 godine. Danas se smatra normalnim ovo digitalno okruženje u kome živimo, ali kako izgledalo raditi pre 24 godine, dakle kada ste vi kretali? Zapravo to je bilo pre nekih 29 kada sam ja počeo da se bavim pripremom za štampu. Još Trigon nije postojao. Trigon je otvoren 95. Ja sam 90. godine ušao u priču pripreme za štampu. Pa opet nije bilo interneta, nije bilo dostupne literature, snalazili smo se, korišćeni su programi koji nisu davali toliko koliko danas možete da dobijete od softvera koji je na raspolaganju za ovaj posao kojim se i u mojoj firmi bavimo i u sličnim poslovima jednostavno u toj sferi. Onda smo morali da se koristimo sa nekih 4 fonta u programu koji se zvao Ventura Publisher, za koji, opet kažem, nismo imali literaturu. Ja sam igrom slučaja imao tu sreću da
Šolajić Mihajlo sa svojom kompjuter bibliotekom neke knjige objavi pa da dođem do nekih knjižica u izvoru, znači na engleskom jeziku iz kojih sam uspeo nešto i da malo više i naučim, ali bilo je snalaženje pomoću štapa i kanapa. Koliko je vremenski, na primjer, tada trajala izrada nekog grafičkog rešenja, a koliko je to danas? Pa dobro, onda je bilo, i danas vi morate da krenete u prilikom izrade nekog grafičkog rešenja, imate jedan, to je jedan proces koji traje, znači od jedan sažeti kompleks aspekata koji kada vi skupite, sažmete ih i napravite ono rešenje, znači taj proces se nije promenio od onda do sada. Ali obzirom da su nam sada, opet zahvaljujući internetu, dostupne sve te informacije koje imamo, jednostavno brže dolazimo do trendova na tržištu. Znači, shvaćeno je i davno je rečeno i u literaturi da je uloga grafičkog dizajna prodaja, ali obzirom da sada već možemo i da učimo, da se jednostavno informišemo o tome šta je u cilju prodaje, ono što mi u grafičkim rešenjima, da li je to sada grafički dizajn ili web dizajn, internet sajtovi koji su na tržištu i imaju svoju funkciju, jednostavno, znači, lakše dolazimo do komunikacije. I danas je mnogo lakše napraviti neko grafičko rešenje, definisati sve one parametre, odrediti, znači, sve aspekte koji ulaze u to neko rešenje i napraviti brže je proces, jednostavno, nije kao nekad. Da. Kada je u pitanju Čačak, Čačak je upravo bio poznat po grafičkoj industriji nekada. Kako je stanje danas? Da, onda smo imali Grafopromet, imali smo Litopapir, dve velike firme koje su u dve sfere grafičke industrije davale dva tipa proizvoda. Jedan je bio nefleksibilno, jedan u fleksibilnoj ambalaži, kako se zove. Litopapir je imao i štampu udžbenika, monografija, kataloga, kesa i tih nekih proizvoda koji su bili potrebni za tržištu tada. Imali smo jednu industriju koja je zapošljavala stotine, hiljade radnika na jednom mjestu. Sada toga više ne. Imamo sada jedan, znam, Graf, imamo tih nekih štamparija, velikih štamparija koje zapošljavaju određen broj ljudi, ali daleko je to ispod onog broja. Ali ne znači i da su u grafičkoj industriji sada te štamparije nešto lošije, odnosno da je ponuda lošija od one ponude onda. Zato, upravo zbog tih javno dostupnih informacija, mogućnosti da se posao organizuje tako kako se organizuje, imamo taj jedan sada već zavidan kvalitet. Mada i onda kada je Litopapir i kada je Grafopromet radio na našem čačanskom tržištu, to je bilo na svetskom nivou. Da, konkurencija je mnogo veća danas nego što je to danas nekada bilo. Danas jeste veća konkurencija, upravo produkt. Jeftinije su i mašine. Pa da, jeftinije su mašine, ali onda ste imali interes zaposlenih radnika da rade u jednom Litopapiru, recimo. Svi su išli tamo, zato što je priča bila takva kakva je bila. Sada već nemate tako velike firme, imate potrebu, naravno, moraju se ljudi obezbediti, raditi, zaraditi i onda jednostavno otvaraju se male zanatske radionice, firme koje su u konkurenciji i dobre. Zato što ako vi imate konkurenciju, imate i podstrek da date kvalitet. Znači, bez konkurencije, da je jedna firma, šta mislim, radim to što radim i onda ni sa kim se ne takmičim. Faktički nisam u situaciji da moram da se trudim da to bude nešto bolje od nečega sa čim ne mogu to da uporedim. Da, dosta se govori o IT industriji u Srbiji u poslednje vreme, država posvećuje veliku pažnju. Kada je u pitanju grafički sektor, kako ste zadovoljni stanjem na tržištu? Šta može država još da pomogne da se podigne to na neki viši nivo? Pa podsticaj države, to je jednostavno šta znači nekome ko otvara, mladom čoveku koji otvara firmu i koji mora da napravi opremu, to je jedan kredit sa malom kamatom, mislim, na kraju krajeva kamatom, sa bilo kakvom kamatom, ali dobiti jedan financijski podsticaj, stručne savete od onih koji su već u poslu i koji su na mestima sa kojih mogu da daju te stručne savete i usmeriti mlade ljude koji kreću u posao da taj posao radi upravo onako kako treba. Pored toga i školovanje. Jednostavno, kod nas na visokoj školi tehničkih strukovnih studija, sada već tehničkom fakultetu u budućnosti, imamo grafički smer na kome se školuje kadar koji će sutra i koji već jeste se dokazao i pokazao u grafičkoj industriji kao dobar kadar. Mladi ljudi koji su zavredeli pažnju, koji su dobili svoju šansu i koju svoju šansu koristeći je daju u privredi jedan dobar rezultat koji je na kraju krajeva i za opšte dobro. Koliko su naši privrednici, često ste u kontaktu sa njima, shvatili značaj interneta i činjenicu da smo danas dostupni celom svetu? Pa shvatili su kako da ne. Mislim, obzirom da vi sada imate na sve više je dobro urađenih sajtova koji prezentuju ono što se kod nas na tržištu radi,
uopšte pričamo ne lokalno, nego globalno kod nas na tržištu, sa tržišta Srbije prema svetu, prema Evropi, Balkanu, Evropi i uopšte svetu, imate plasman, odnosno ponudu robe i usluge koja se kod nas radi upravo na tim savremenim nivoima, odnosno u tokovima koje definiše internet, odnosno koje definiše nova tehnologija. Znači, informacije se plasiraju na jedan poprilično dobar način. Znači, daje se informacija upravo onako kako je tržištu potrebna, da onaj ko je konzument usluge i robe shvati da jednostavno može da dobije dobar kvalitet. Koliko košta, recimo, najjednostavniji sajt danas da se izradi? Pa, znate kako, obzirom da cena može da bude bitna, ali ne mora ni da bude bitna. Možete da dobijete sada sajt i za nekih 100 evra, možete da dobijete isti takav sajt i za sličan, u stvari ne može biti isti, naravno, i za 1000 evra. Ali razlika u tome što dobar sajt, ako već pričamo o toj sferi industrije, odnosno prezentacije robe ili već usluge čega onoga što se plasira na tržištu, vi dobar sajt možete smatrati isključivo, onaj sajt može biti dobar koji tu robu i prodaje. Znači, koji je kreiran da bi uradio plasman robe na tržištu. Znači, nisu svi sajtovi dobri, jednostavno ne znači da će onaj od 50 ili 100 ili 200 evra biti loš sajt i da neće uraditi svoju funkciju i ulogu, ali treba ipak voditi računa neprvenstveno o ceni, nije bitno koliko to košta, bitno je šta taj sajt faktički donosi onome koga naručuje. Znači, ako ste uradili nešto što će da plasira robu, to je dobro i tu cena ne bi trebalo da igra ulogu. Ali recimo da je to sad, ako je već stvar nekih novčanica, tamo jedinica, recimo da je to od 200 pa naviše. Rekli ste da su savremeni programi olakšali mnogo rad. Koliko je i dalje važna ta kreativnost, posebno u sferi dizajna? Pa kreativnost je samo jedan od aspekata grafičkog dizajna. Znate, grafički dizajn je splet više tih nekih činilaca koje kada sastavite u jednu celinu, vi dobijate jednu kreaciju koju, kako već rekao, kreaciju koja je kreacija za tržište. Znači, vi ukoliko, odnosno mi koji se bavimo tim poslom, ne uzmemo sve potrebne aspekte, to su socijalni, psihološki aspekt, sociologije, psihologije, boje, recimo, onda geolokacijski i tako dalje, vi onda jednostavno svoju kreativnost možete da bacite. Vi niste napravili ono što proizvod treba da proda. Vi ne možete prodavati, recimo, nešto što je zeleno na severu i na jugu Srbije na isti način. Znači, o tome morate voditi računa. Ne možete praviti proizvod koji će da bude upakovan u formu ambalaže, recimo, ako uzim priču o ambalaži, biti upakovan u formu kutiju, neku koja će imati oblik koji negde na nekom geolokacijskom području ne odgovara, jednostavno nismo mi svi isti. Znači, moraju se svi aspekti uzeti u obzir, pa onda ući. A kreativnost, odnosno likovnost grafičkog proizvoda, kao jedan od aspekata, igra jednu od značajnijih uloga. Znači, vi ako imate nešto što je lepo, verovatno će pre privući pažnju nego nešto što je ružno. Na šta ste posebno ponosni do sada u svom radu? Pa, ponosan sam, ako ne pričamo o tome šta smo mi to napravili. Napravili smo dosta toga, tu su i dosta nekih tih lepih, finih knjiga, monografija, ambalaže, bili smo ambalaži u saradnji sa Znan Grafom nekih 6-7 godina, koliko je to dugo bilo, više se ne sjećam. Ponosan sam na to što smo uspeli da za sve ove godine napravimo jednu stabilnu firmu koja funkcioniše bez razmišljanja da li će sutra imati posla i ne mislimo na budućnost. Eto, to je to. Što smo uspjeli, evo ja opet mogu da se pohvalim, ne mislim ja lično, nego time što smo uspjeli, recimo da i pored toga što sam ja na visokoj školi radio sa studentima u nastavi, odnosno na vodeći vežbe sa njima, što sam doveo u svoju firmu poprilično veliki broj studenta koji su prošli jednu proceduru, mogu da kažem i torturu, učeći, sticajući neka praktična znanja iz onog dela posla u grafičkoj industriji kojim se mi bavimo. Konkretno, znači, bili su u prilici da vide kako izgleda uraditi od početka, od ničega, napraviti dizajn, pripremu za štampu, kako to uključiti u sam proces štampe, kako dobiti gotov konačni proizvod. I raduje me kada, evo sada i deca, studenti koji su završili studije, koji su uzeli diplome, jave se, dođu, traže savjet, jednostavno verujući da će takav savjet i dobiti i da će na osnovu toga već moći da napravi jedan proizvod koji će da bude dobar proizvod i da na osnovu toga sebi obezbede neku
neku, kažem, budućnost u poslu kojim će se baviti. Da. Spomenuli ste studente, nažalost, dosta mladih napušta ne samo Čačak, već i Srbiju. Treba li da budemo zabrinuti za budućnost? Treba. Treba da budemo zabrinuti zato što jednostavno, ako ja ne znam statistiku, ne pratim to jednostavno, kažem, statistika je brojevi, mislim, šta znači. Ako mi vidimo da danas nemamo ljude koji su nam na raspolaganju, ne samo u grafičkoj industriji, to je samo jedan od segmenata privrednog delanja u Srbiji, nego jednostavno imamo gomilu ružan izraz, ali imamo veliki broj, ogroman broj mladih ljudi koji su otišli iz Srbije tražeći ne samo veću platu, nego tražeći neku sigurnost. Znači, treba mi kao činioci privrednog sistema, ljudi koji se bavimo nekim poslom, da im obezbedimo stabilnost, da im damo sigurnost, da ih uvedemo u tokove rada, posla i da im jednostavno kažemo možete vi to i ovdje. Da jednostavno se osete priznatim i da budu zadovoljni time što će moći da radeći ovdje dobiju ono što mogu da dobiju tamo, dobit će oni platu, ali da dobiju tu neku sigurnost u životu, da jednostavno ne misle o tome šta će sutra da bude. A ja mislim da toga za sada ovdje ne. Počeli ste dizajnom, umeđu vremenu ste naučili da izrađujete sajtove, da tako kažem. Predajte i na visokoj školi, odnosno sada na Fakultetu tehničkih nauka. Gde vidite sebe za 10-15 godina? Gde će vas odvesti dizajna? Ja sam radoholičar, ja neću iz ove sfere ići. Znači, meni je ovo posao koji ceo život radim, kreativan je. Mislim, možda zvuči kao fraza, radimo mi to nešto kreativno, pa nam je svaki dan nešto drugačije i novo. Ali zaista jeste. Znači, kada vi danas napravite nešto, sutra pravite istu stvar, ali totalno drugačije od one koju ste pravili prethodni dan. Kada pravite neki sajt i razmišljate o tome da pravite nešto što će nekome sutra prodati proizvod, jednostavno pravite ambalažu, katalog ili prospekt, jednostavno to je neka dobra stvar koja me drži, odnosno koju nas u firmi drži, da jednostavno se bavimo poslom na taj način kako se bavimo, a i nada sve i poverenje onih koji su kod nas. Mi imamo saradnike, odnosno velike firme iz Čačka sa kojima radimo skoro po 2 decenije. I to je nešto što je dobro, što nas i motiviše da guramo napred i da se bavimo ovim, da učimo i dalje, da jednostavno se bavimo ovim poslom na dobar način, pravi način. Gospodine Tutunović, hvala vam puno što ste bili gost za Presa i puno uspeha na svim frontovima na kojima ste trenutno angažovali. Hvala vam što ste pozvali. Puno uspeha još jednom. Hvala.